Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesma se zove Kriva jesen. Zašto je lišće postalo žuto? Sever je, kažu, kašljao ljuto. Zašto su toliki pljuskovi pali? Tu su se oblaci rasplakali. Zašto se vrba još više sagla? E, nju je pritisla najteža magla. A zašto je cela priroda sniva? Jesen je kriva, jesen je kriva. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljam sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!